Боже, коліко вичкасним за одношенням ове бебе у нього породицю, коли толіко жильно щекує. А я, умисто та се обутим ка Європі, я сам погрешно скринула за Америку. І сада морем та се вратим. Штачу, ко нема у глави, има у крилима. Bebice moje, vreme je za spavanje. Hajde da idemo jedna po jedna. Hajde idemo. I tako, zaspala si bez problema. Dobro je, blizu smo. Nadam se da mi neće zameriti njena porodica na ovolikom kašnjenju. Mile moje uspavane lepotice, sve je to lepo sa vama. Igram, hranjenjem, presvlačenje, oblačenje, uspavljivanje. Ali... ja bih najviše voljela da imam svoju pravu sestru ili svog pravog batu. Pa da pričamo zajedno, da se stvarno zagrlimo. I kad ja kažem volim te, da čujem i sa druge strane ono slatko, voj mi ja tebe. Moja, idemo da te ceo svet upozna, a i ti da upoznaš svet. Slećemo! Budi mi srećna, zdrava i voljena, s Bogom! Odoh da uradim domaći. Šta? Odatle ova beba ovde? Roda! Rodo, hvala ti puno što si mi donela sestru. Uf, morat ću da zatvorim prozor da bebi ne bude hladno. Thank you.
Pa ti si prava, juuu! Ej, bebo, pa imam ja kreveta za tebe. Sad ću da ti pokažem. Evo ga, samo što su sve moje lutke u njoj. Ej, lutkice moje, budite se da vas upoznam sa mojom sestrom i novom vlasnicom ovog kreveta. Dođi ti, bebo, ovde. I sačekaj, odmah se ja vraćam. Moja, poklanjam ti sve svoje lutke, da si i ti lepo igraš sa njima, baš kao što sam i ja. Pa vidi samo kako je lep ovaj prizor, stvarno ne mogu da verujem. Ime, pa ja moj seki moram da dam ime. Čekaj, čekaj. Znam! Zvaće se Lira. Liro, seko moja najdraža, zvaćeš se Lira. Mua. E sad će tvoja sestrica da ti pripremi krevetić, stvarčice, ma sve što ti treba. Nadam se da će se moje Liri svideti krevetac. Dođi, Lira, pogledaj, jel ti se sviđa tvoj krevetac? Sad ću da ti uključim vrteškicu. Bože, pa ja sam totalno zaboravila od ovolikog uzbuđenja. Pa ko zna koliko je Lira dugo putovala sa rodom. Mora da je gladna. Idem da joj spremim lekance. Ljubavi, moja najdraža.
najveća sreća. Nešto najlepše što mi se do sad desilo u životu. Tebi se spava. E sad ću da te presvučem, a onda na spavanjac. I sad će ti Seka otpevati jednu spavanku. Ovo je najsrećniji dan u mom životu. Budite tihi da je ne probudimo, a mi se vidimo uskoro. Volim vas. To jest, volimo vas. Thank you.